Na platou ispred vladičanske rezidencije Srpske pravoslavne crkve u Šidu upriličeno je zatvaranje treće likovne kolonije Vidici 2018. koju je organizovalo Udruženje Srpsko-ruskog prijateljstva iz Šida. Priređen je prigodan program kao izložba slika nastalih na ovoj koloniji, a svim učesnicima kolonije i sponzorima dodeljene su zahvalnice od strane organizatora. Nešto više o protekloj koloniji rekao nam je predsjednik udruženja Mića Đukić. Izvanredno je protekla kolonija, se završila danas, su završena i postavljene su sve slike, odnosno novih 27 slika koje su nastale na likoj koloniji su postavljene ovdje u Vladičanskom dvoru na izložbu za publiku, široku publiku. I mi smo izuzetno zadovoljni onim što je urađeno u proteklih 10 dana. U svakom slučaju jedna lepa tradicija koja je započeta pre 3 godine, uspešno je nastavljena i evo nastavljamo je i već planiramo za narednu godinu šta ćemo raditi. Tako da izuzetno smo zadovoljni, hvala svima koji su nam pomogli u realizaciji. Mnogo je i privrednih subjekata i pojedinaca koji su nam pružili pomoć u organizaciji, bez kojih sigurno ne bi nikako ni blizu tako dobro organizovali kako ona organizovana. Hvala im za sve to, kao i građanima Šida koji su nam izašli u svakom momentu u susret i srdačno prihvatili naše goste koji su stvarali u našoj sredini. Ruski umetnici koji su po treći put boravili na likovnoj koloniji u Šidu okupljeni su oko udruženja koje predvodi Svetlana Solo Orlova. Очень быстро пролетели 10 дней, как всегда. Мы не заметили, остались еще планы на будущее. Jako je brzo prošlo 10 dana, nismo ni primetili kako je prošlo i mnogo je planova ostalo za budućnost. Для художника очень важно приезжать в разные страны, общаться с разными людьми. И очень важно иметь друзей и новые впечатления, которые вдохновляют художника. Тогда рождаются новые картины. Поэтому любое наше путешествие и проект – это всегда очень важно для художника. За уметника je vrlo важно да иду u druge zemlje и да се друже са слікарами из других земалја. Тако и настају нове слике и нови проекти. Каждый художник оставил здесь по одной картине, и еще картины приготовлены для Москвы, которые будут участвовать в юбилейной выставке «Арт Балкан» в Москве, в правительстве Москвы. Svaki umetnik je ostavio po jednu sliku ovde i još jednu sliku koju su slikali za Art Balkan festival koji se održava u Moskvi i naredne 2019. godine to će biti peta, znači jubilarna godina Art Balkan festivala u Moskvi. Na likovnoj koloniji po treći put je učestvovao i umetnik iz dalekog Dagestana, Magomedov Amirhan, koji je nam je izneo također svoje utiske. Ja получил вместе со всеми нашей группой большое удовольствие. Здесь мы видели очень много и подружились, и общались, и показывали свое мастерство. Когда работает вместе группой, это дает очень хорошие результаты. Это говорит о том, что Imam veliko zadovoljstvo što sam ovde i kada se radi u grupi onda se stvarno fantastični rezultati dobijaju i što je što skazali za njenje? Podružili smo mnogim slikarima srpski strani. Podružili smo se sa mnogim srpskim slikarima u Srbiji. Также мы общались с местным населением. Люди очень добрые, радушные. Все приглашали нас на кофе. Также мы с местными Шида дружили. Они все очень добронамерные, гостолюбивы. Звали все нас все. Честно сказать, не хочешь даже уезжать. Да поштено кажем, не отлази ми се одавде. Немножко начали даже понимать сербский язык, уже говорить чуть-чуть. А, već sam počeo dobro da razumem srpski jezik, čak i da ponešto kažem na srpskom. Bio je ovo prikaz zatvaranja protekle treće likovne kolonije Vidici 2018. koja je održana u Šidu u organizaciji Srpsko-ruskog prijateljstva.